Kao primer, Kon je naveo studentski dom gde su registrovani slučajevi koronavirusa. To nisu klasična žarišta, tu se radi o jednoj grupi koja je povezana i pojavljuju se još i pojedinačni slučajevi, naveo je Kon. Kako je rekao, prelazimo iz nesigurne situacije koja je bila na teritoriji cele zemlje u povoljnu, ali još uvek ne u celoj zemlji. Ukazao je da ti pojedinačni slučajevi koji se pojavljuju u kolektivima uvek predstavljaju opasnost za pojavu novih žarišta, kao i da se zbog toga brzo reaguje, ispituju kontakti zaraženog, izoluju i čini se sve da do toga ne dođe. Period koji je pred nama je letnji period koji nas kao sezona štiti, dakle potencijal prenosa virusa se sigurno smanjuje zbog UV zračenja i temperature i otvorenih prozora i svega onoga što razređuje i smanjuje mogućnost zaražavanja, naglasio je Kon. Napomenuje da novi talas epidemije je sve izvesniji i da to postaje praktično vrlo moguće jer se virus i dalje širi na južnoj hemisferi i čak pokazuje visok potencijal prenosa. Verovatnoća da se vrati na jesen je velika, poručuje Kon. Ponovio je preporuku struke da budemo odgovorni i nosimo maske. To je nešto što je jako bitno, posebno za starije i za hronične bolesnike. Sami treba da se zaštite u ovom nekom periodu. Za sve druge, pogotovo kada ulaze u javni prevoz i kada ulaze u zatvoreni prostor gde može biti neplaniranih kontakata, takođe je preporuka da nose zaštitnu masku, zaključio je Kon.